Ovaj je izašao iz onoj sobče, došao u kujinu. A? Pobega od mačke, uplaši je ishrkanje pa ga napale, skroz izgreba. A je li naša ponuda prihvaćeta? Hoće da bije, neće da se ženi. A vi ste već na aerodromu. Ma ja sam u šambre, isteravam iz kujinu, lom pravi. Ćup, zove onog drugog zemza kad izvede ovog ludaka iz kukinja. A, alo, alo. Alo bre, koji se to meša u vezu bre, ej, Singapur, alo. Da probaš iz klozeta. Pa izgleda ću moram, neki se meša u vezu komšio. Ej, sačekaj me, molim te, sad ću. Gospodine Stojkoviću, alo. Gde je on? E, neku kujem. Hajde, idemo polako. Lele, i popado veli. Slušaj, pope, nema odvećanje ništa, je li ti jasno? Gospodine, ja ne sam pop. Neću da se ženi, jel čuješ? Čujem. A nećeš, jeli? Neću. A koje hoćeš? Da se kurvosuješ, jel to hoćeš, a? Da se popadaš, da landaš, da lokaš, jeli me? Hoću Dudu. A hoćeš Dudu? Dudu, bato, pa me ženi svaki dan. E, pa je reti Duda. A, hoćeš Dudu? Hoćeš Dudu, bre? E, reti Dudu.